Pozdrav svima! Bruce Miller je otišao to večer do kafića, ne bi li se opustio i nešto večerao. Ovaj čovek je veoma naporno radio kao kardiolog u jednoj lokalnoj klinici. Već 5 godina on je živeo sam i za sve to vreme Bruce nikako nije voleo da kuva sam kod kuće. Ovaj čovek je smatrao da ne ume to da radi i zato je često odlazio u kafiće i restorane na večeru. Na iznenađenje ovog mladog kardiologa, ovaj kafić u koji je došao je bio prilično pun večeras. Jedva je tada uspeo da nađe jedno slobodno mesto i odmah je primetio 2 veoma lepe devojke koje sede za stolom preko puta njega. Sudeći po njihovom izgledu, ovaj čovek je pomislio da su to bile 2 studentkinje i vrlo brzo kada je čuo njihovu priču ispostavilo se da je bio u pravu. To su bile 2 studentkinje medicine. Nekoliko puta za to veče ovaj čovek je pogledao ka tom stolu i tada mu se u jednom trenutku jedna devojka osmehnula. Bruce je tada samo uzvratio osmeh i nastavio je da jede svoju večeru. U to vreme ovaj čovek je još bio veoma usamljen i tužan i trudio se da mnogo ne obraća pažnju na ljude oko sebe. Nedavno jednog septembarskog dana u saobraćajnoj nesreći je poginula Bruceova žena. U tom trenutku ovaj hirurg je bio na svom poslu, tačnije imao je operaciju, tako da je za taj incident saznao tek nekoliko sati kasnije. Sakrivajući to veče svoj pogled od Brusa, jedan bolničar je došao tu vest da saopšti Brusu. Rekao mu je tada da za njegovu suprugu nije bilo spasa i da je umrla gotovo na licu mesta. Ova vest je toliko šokirala Brusa da je jednostavno istog trenutka sa posla otišao kući. Narednih nekoliko dana posle tog događaja ovaj čovek se sada seća kao kroz maglu. On je u tim trenucima bio potpuno van sebe. Srećom, vreme je polako počelo da leči te njegove rane. Bruce je nakon nekog vremena polako počeo da se prilagođava svom novom životu, iako mu uopšte nije bilo lako. Međutim, i pored svega toga što se uspešno navikavao na život jednog samca, ovaj čovek još uvek nije mogao da pusti ni jednu ženu u svoj život. Tako da je potajno odlučio da ostane sam u životu. Činilo mu se da nikada više neće moći da se otvori ni prema jednoj osobi. I u ovim trenucima, kao što je večeras, ovaj čovek nije dolazio u kafić da bi nekoga upoznao, već isključivo da bi nešto pojeo i popio. Odjednom je jedna od te 2 mlade žene koje su sedjele za stolom preko puta, stavila ruke na svoj vrat i počela polako da menja grimase na licu. Njene oči su tada u trenutku prebledele i počela je samo glasno da viče iz sve glasa. Njena drugarica, videvši ovo, prebledela je u trenutku. Molim vas, ljudi, pomozite, jel ima ovdje neki doktor? Ona ne može da diše. Konobarica koja je tu radila nije razumela u prvi mah šta se tu dešava i samo je nepomično stajala i gledala tu dramu koja se odvija za stolom. Bruce je tada bio jedini čovjek u tom kafiću koji je shvatio da je ova žena najverovatnije imala neku alergijsku reakciju. A prošlo mu je kroz glavu tada da je možda i udahnula neki komad hrane pa je sada počela da se guši. Šta god da je bilo sa tom ženom, Bruce je odmah shvatio da nema mnogo vremena. Istog trenutka je pritrčao ovoj ženi, koja je već potpuno poplavila od nedostatka kiseonika. Pažljivo ju je tada ovaj čovek oborio na leđa i uzeo je jedan nož koji se nalazio na njihovom stolu. Bruceove ruke su se u tim trenucima tresle od uznemirenosti i straha koji je osetio. Tada je očigledno znao šta radi i napravio je jedan mali rez na ženinom vratu. Odmah se tada začuo karakterističan zvuk zviždanja vazduha, što je značilo da je tada vazduh počeo da prolazi ka plućima ove žene. Bruceove ruke su se i dalje tresle. Tada je brzo iz svog džepa izvadio jednu hemijsku, rasklopio je i samo je ubacio u taj ženin vrat. Dunuo je tada nekoliko puta i na Bruceovo olakšanje ova žena je počela da diše. Brišući tada znoj sa čela, ovaj doktor je umorno seo na stolicu u tom kafiću. Sve vreme je pokušavao da se oporavi od tog šoka koji je tada doživeo, ruke su mu se i dalje tresle. Sve to vrijeme dok je ovaj doktor spašavao život toj ženi, njena drugarica je stajala pored njih i plakala je sve vrijeme. Prosto nije mogla da veruje u ono što gleda svojim očima.
Čak i sada kada je konačno sve bilo gotovo i više nije bilo opasnosti po život te žene, ova njena drugarica još uvek nije mogla da se sabere i pozove hitnu pomoć. Svom srećom jedna od konobarica je bila malo pribranija i uradila je to istog trenutka. Doktori iz hitne pomoći koji su tada stigli na lice mesta nisu mogli da ne primete profesionalizam tog mladog doktora i način na kojoj je ovoj ženi spašen život. Ali sve ove pohvale od tih kolega Brusu nisu ništa značile. Posle svih ovih procedura koje je ovaj čovjek morao da uradi, uopšte mu nije bilo prijatno. Na neki način mu je ovo donekle lepo veče bilo već upropašćeno, doživeo je veliku dozu stresa tada. Istog trenutka je tada zamolio konobaricu da mu donese račun, želeo je da plati ono što je pojeo i da ide odatle. Ali ovaj čovjek je u tom trenutku ostao pomalo iznenađen. Umjesto konobarice, tada mu se obratila vlasnica restorana. Gospodine, ne morate ništa plaćati večeras, spasili ste život jednoj našoj mušteriji, mi ćemo to cijeniti svakako. Neka ova večera bude na naš račun. Da nije vas bilo večeras ovdje, naš restoran bi se suočio sa ogromnim problemima. Spasili ste i tu ženu i nas. Pričala je tada ova vlasnica restorana Brusu. Bruce je tada samo pokušao da navuče neki prividni osmeh na svoje lice, ali mu je to jako teško išlo. Jedino mu je tada u glavi bilo da izađe iz tog objekta i da ode i prošeta malo ulicom. Ovo večer mu je očigledno veoma teško palo. Napokon po povratku kući ovaj čovjek se istuširao i legao je u svoj krevet. Nedelju dana je tada jako brzo proletelo. Za sve to vrijeme Brusove kolege su mu veoma često prilazile i pohvaljivale ga za tu njegovu veštinu koju je pokazao u tom kafiću. Naravno, ta informacija se brzo prenela preko njihovih kolega koje su tada došle na lice mesta u hitnu službu. Hvala vam mnogo kolege, ali ja ništa nisam specijalno uradio, upotrijebio sam samo ono znanje koje sam imao, rekao je ovaj kardiohirurg tada. U tim trenucima mu nije bilo jasno zašto se toliko pažnje pridaje svemu tome, kao da je sve vrijeme želeo da ostane malo po strani. Dvije nedelje nakon ovog incidenta u kafiću, neko je pokucao na Brusova vrata. Zbunjen, ko bi to mogao da bude sada, kardiolog je otvorio ulazna vrata. Tada je na pragu video poštara koji mu je odmah dao zapečaćenu kovertu. Bruce je tada odmah na koverti video zvaničan pečat njihove države. Pažljivo je tada otvorio tu kovertu i naišao je na jedan list papira sa puno teksta na njemu. Pročitavši polako sve ovo, Bruce je jednostavno ostao šokiran. U tom trenutku je shvatio da je ovo sudski poziv za njega. Ovo mora da je neka greška. Uzviknuo je ovaj doktor potpuno uznemireno. Ali nažalost to nije bila nikakva greška, tamo je bilo tačno njegovo ime. Sudska parnica povodom ovog slučaja bila je zakazana već za sljedeći dan, što je ovog čovjeka činilo prilično nervoznim. Naravno to veče nije mogao uopšte da zaspi. Kada je ovaj mladi doktor već sljedećeg jutra otišao na sud, ispostavilo se da je on tada optužen za namjerno nanošenje tjelesnih povreda toj studentkinji. Ona se zvala Catherine Stone. U početku ovaj čovjek je ostao potpuno bez teksta. On jednostavno nije znao zašto ga ovi ljudi optužuju. I tek kada je sudija pomenuo nešto iz tog kafića, ovaj čovjek je shvatio o čemu se tu radi. Ispostavilo se da su tada roditelji ove mlade žene, koju je ovaj hirurg spasio, podneli tužbu protiv Brusa. Majka te mlade devojke je podnela ovu tužbu iz razloga što ova devojka više neće moći da peva. Tačnije, ispostavlja se da je ovaj doktor kriv što je ovo završetak njene karijere. Ali ja sam potpuno siguran da joj tada uopšte nisam oštetio glasne žice. Jako dobro poznajem anatomiju i ovo što je ovdje napisano nije tačno. Gospođo, ja sam doktor i to sam uradio iz čiste profesionalnosti. Naravno da će vaša ćerka moći da nastavi da peva, ne razumijem čemu sad sve ovo. Bruce se tada usprotivio ovoj ženi koja je podnela tužbu. Ali nažalost za Francis i Oliviju Stone nije bilo zaustavljanja, to su bili roditelji i one mlade studentkinje. Ovaj veoma svadljivi par je tada počeo verbalno da napada Brusa.
Olivia se na sve to još požalila sudu kako ovaj doktor ne pokazuje poštovanje prema njoj. U svoj toj tužbi ovaj par je zahtevao da taj doktor nadoknadi svu moralnu i duševnu bol koju je ta devojka tada proživela zbog tog doktora. Tačnije, taj par je zahtevao iznos od 6 miliona dolara. Ova vest je tada potpuno šokirala Brusa. U prvom trenutku ostao je potpuno bez reči. Jednostavno nije mogao da veruje. Pa ispada bolje da sam pustio tu devojku da se uguši nego što sam joj spasio život. Prošaputao je tužno ovaj doktor sam sebi. Pošto je sud nakon nekog vremena zaključio da su argumenti Olivia Stone neubedljivi, ovo suđenje je odloženo za još jedan dan. Nakon što je sada bar na trenutak odahnuo, Bruce je iste sekunde požurio samo da napusti tu sudnicu. Osjećao se tada jako loše zato što su ga svi ti ljudi tretirali kao kriminalca, ne kao spasioca. Jedino o čemu je ovaj doktor razmišljao na svom putu do kuće je to kako ljudi mogu biti zli. Njihovoj ćerki sam tog dana spasio život, a oni se ovako ponašaju. Bruce je potpuno začuđeno govorio sebi. Po povratku kući, Bruce je sve vreme pokušao detaljno da analizira celu tu situaciju. Uradio je ovo iz razloga kako bi našao što bolje trenutno rešenje za njega. Međutim, čim se Bruce udubio u svoje ove mučne misli, ponovo je čuo da mu je neko došao ispred vrata. Ko bi sad opet mogao da bude, da nije možda policija došla da me hapsi zbog ovoga? Kroz Bruceovu glavu je tada proletela ova luda misao. Otvorivši tada svoje ulazna vrata, video je jednu lepu sredovečnu ženu koja je tu stajala. Ovoj ženi su oči bile prepune suza. Izvinite gospodine što ovako iznenada dolazim, ja se zovem Charlotte, ja sam zapravo Katrina majka i moram da razgovaram sa vama. Rekla je ova žena gledajući Brusa pravo u oči. Tek posle šoljice čaja koju je ovaj čovjek skuvao toj gospođi, ova žena je uspela da se smiri i da dođe do poente svoje posete. Radi se o tome što je posle našeg razvoda moj bivši muž oženio drugu ženu, a to je Olivia. Želim da znate jednu stvar, a to je da ona nije njena prava majka i da je ona nikada u životu nije ni volela. Jedino što tu ženu sada zanima je novac mog bivšeg muža i ništa više. Tek sada je Bruce konačno shvatio šta se tu tačno dešava. Zapravo Olivia Stone je samo želela na njegov račun da se obogati. Koristila je tada lažne optužbe protiv njega, samo ne bi li dobila tu parnicu i uzela novac. Nažalost, tu maćehu uopšte nije bilo briga za Katrin u tim trenucima. Francis, njen otac, je bio strastveni kockar, a Olivia, njena maćeha, je samo živela za kupovinu. Svakodnevno je provodila vreme u šopingu, kupujući skupe stvari. Gospodine, moj bivši muž je izgubio mnogo novca u kockanju. Oni danas nemaju toliko novca koliko su imali ranije. Najverovatnije se zato Olivia setila svega ovoga, samo ne bi li došla do novca. Iskreno, ja bih otišla u policijsku stanicu i sve rekla što znam. Ali se jednostavno plašim da bi mi Francis nakon toga sve uzvratio i sigurna sam da bi se tada taj čovjek urotio protiv mene. Dodala je tada Charlotte. A znači o tome se radi u ovoj cijeloj priči. Pa ti gadovi znači samo žele moj novac da uzmu. Sada kada sam čuo sve ovo, pa siguran sam da neće dobiti ni jedan jedini cent od mene. Uzviknuo je tada Bruce veoma ljutito. Već sljedećeg jutra ovaj doktor je otišao u policijsku stanicu. Tada je policiji ispričao sve što je znao o Francisu i Olivia Stone. Sada kada je situacija krenula sasvim drugačijim tokom, svima je polako postajalo jasno da je Bruce zapravo žrtva u cijeloj ovoj priči. Već oko mjesec dana kasnije, Katrin glas se vratio i naravno ona je mogla ponovo da se vrati pevanju, baš kako je taj doktor i govorio. Na taj način je prevara ovog para potpuno propala, ali tu nije bio kraj cijele ove priče. Na kraju je i Francisova bivša supruga odlučila da posvedoči na sudu, a u čitavoj toj njihovoj međusobnoj komunikaciji između to dvoje ljudi su počela da se javljaju neka viša osjećanja. Katrin je naravno bila veoma srećna kada je čula da se njena prava majka zabavlja sa tim doktorom, njenim spasiocem.
Veoma brzo ova mlada devojka je postigla veliki uspeh na svom polju, a to je u muzici. Šta više, ova mlada žena nikada nije zaboravila kome je za sve to zahvalna. A to je bio naravno Bruce Miller, koji joj je u jednom trenutku spasio život. A to se nikakvim novcem ne može platiti.